objavljeno između ostalog i to da će hleb pojeftiniti, onaj narodni hleb, znate, da će koštati 54 dinara od petka. Iz Unije privatnih pekara potvrđuju da će do pojeftinjenja doći u niškim pekarama. Očekuje se da će i cene peciva pasti za oko 10%. To je našoj televiziji kazao predsednik Unije niških pekara Bratislav Vukadinović. Više o tome ćemo pričati. Imamo dva sata da se ispričamo na te teme. Ono što mene sada jako interesuje i o čemu želim da pričam, to je izložba koja će večeras biti otvorena u Balibegovoj džamiji. Nedovršene forme. Kakve su to nedovršene forme? To mi jako interesuje. I tim povodom moj gost Igor Antić, autor izložbe, umetnik, Novosađanin iz Pariz. Tako sam kao, lepo kažem. Tačno, odlično. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Evo, malo pre smo ćaskali o tome da ste sami izabrali Balibegovu džamiju, je li tako, za mesto otvaranja izložbe? Naravno, da. Održavanja izložbe, aha. Na svu sreću, galerija u Nišu pruža tu mogućnost da se obiđu izložbeni prostori i da umetnik sam odabira mesto, ako je po pozivu, da odabira mesto koje mu najviše odgovara, i tako sam ja u dva navrata čak dolazio, snimao Balibegovu džamiju, to je taj salon 77, i zaključio da bi tu nešto zaista interesantno moglo da se uradi, zato što sam prostor, ne samo kao arhitektonska celina, nego i uopšte sa svim konotacijama istorijskim i svim drugim, pruža fantastične mogućnosti. Nedovršene forme, 22. je li tako forma je ova naša niška? Jeste, to je čitav jedan koncept koji je se rodio 2018. godine. Došao sam na ideju da pravim radove koji evoluiraju u vremenu i koji mogu da se prenose sa mesta na mesto. Naime, ja sam uvek, ja već od 92. godine radim dela in situ, dolazi izraz iz latinskog, i znači dela koja su urađena na licu mesta. Ona su uvek koncipirana za određeno mesto na kome, za tome prethode određene istraživanja, snimam fotografije, razgovaram sa ljudima, tražim planove mesta i onda za to mesto koncipiram uvek novi rad. I to je podrazumevalo da ti radovi ne mogu da se prenose s jednog mesta na drug, nego su posle izložbe obično uništeni ili su prodati. Strašno. I zatim sam, to je bio deo mog koncepta, i onda mi je palo na pamet da mogu da probam da uradim i takvu vrstu radova, to je kao bio novi izazov, koji mogu da se prenose, ali bi to podrazumevalo da se ti radovi da evoluiraju, da se razvijaju vremenom. I došao sam na ideju da pravim nešto što su kao živa stvorenja, kao biljke, da li su cvetovi, žbunje, drveće i tako dalje, koje će se stalno menjati oblik. I tako sam došao na tu ideju nedovršenih formi. Radio sam ih, počeo sam tako što sam u nacionalnim parkovima u Americi putovo i onda sam napravio neku biljku koja bi recimo mogla da malo liči na agavu. I putovo sam i onda sam na njenim listovima ispisivao određena pitanja koja su ticala ne samo konteksta tog mesta, nego uopšte eventualne funkcije i načina kako umetnost može da se ponaša i tretira i šta ono uopšte može na jednom takvom mestu. U sinergiji sa prostorom, ili da? U sinergiji sa prostorom i sa raznim, interesantno, sa raznim čak i političkim pitanjima. Prostor kao što je pustinja, na primjer u Jordanu, gde sam isto izveo jednu od tih nedovršenih formi, ima svoje specifičnosti, ali isto tako podleže određenim socijalnim zakonima, to je interesantno, koje možda su malo, koji su možda malo kamuflirani aspekti, ali svakako postoje. I onda ja ponekad putujem i na licu mesta smišljam ta pitanja i na jeziku te zemlje ih izrađujem, odnosno uradim ih, postavim ih, fotografišem i one duže ili kraće vreme ostaju, sve zavisi. I naravno, evo, došla ova 22. nedovršena forma po redu. To bilo bi ispravnije reći kao 22. forma prvi put, pošto ovu prvi put izvodim, i u Balibegove džamiji. I ono što je bilo interesantno, ja uvijek krenem od planova prostora i onda sam uzeo taj plan prostora i palo mi na pamet, pre svega to je nekad bilo mesto verovanja, i ono je desakralizovano tokom vekova, ali došli smo u neku drugu vrstu verovanja u umetnosti. To je sad umetnički prostor. I meni je interesantna ta kombinacija, pre svega.
Znači, istorija vam je bitna, jel da, tog objekta, jel da? Jeste, s tim što možemo da uđemo do neke tačke u istoriju, ne možemo obuhvatiti sve moguće aspekte, to je apsolutno nemoguće, utopija je, ali možemo da izaberemo jedan moment koji je interesantan i neki aspekt koji je interesantan da se nekako zakačimo za njega. Zašto ste se vi zakačili? Pa ja sam se, kažem, pre svega zakačio za te planove i za naravno konotacije mesta. Uzeo sam plan i onda sam ga ubacio u program za, to se zove random tretman, odnosno po principu slučajnosti. Uzmete plan, uzmete oblike tog prostora sa tlocrta i onda prepustite kompjuteru da on sam radi. Date mu neke parametre. Provrteo sam kroz taj plan, kroz par tih programa. Čak sam dao nekom prijatelju koji to radi u tim programima za arhitekturu i rekao sam, neću čak ni da znam kako si došao do toga, želim da slučajnost bude potpuna. I onda sam došao do nekoliko etapa. Skice su sve u katalogu izložbe i došao sam na jedan oblik koji je bilo moguće realizovati u tom prostoru u tri dimenzije. I naravno, posle prelazite na manuelnu izradu i na adaptaciju tih planova realnom fizičkom prostoru, gde opet se događaju nekakve slučajnosti. Gde se to radi, tamo ili ovde? Sve se radi na licu mesta. Sve se na licu mesta. Znači, jedan da materijal pripremam gde god stignem. Dobro. I kada dođem, rad po prvi put izvedem na licu mesta. I tako je i bilo. I evo, rezultat ćete vidjeti. I sada, to naravno povlači s ovom jedno određeno pitanje, jer moje te nedovršene forme zasnovane su zapravo na postavljanju pitanja. Ja uvek kažem da ne dajem odgovore, nego postavljam pitanje. Pitanje je da li verujete u slučajnosti. Znači, ako govorimo o verovanju, ima različitih verovanja, ja sam pitao, postavljam to pitanje, da li verujete u slučajnosti, koliko je sve odraz nekog spleta okolnosti, koliko je toga nastalo slučajno i to je ono što je intrigantno u celom ovom mom postupku rada, ali uopšte u toj vezi, relacijama sa samim prostorom. Jer vi verujete u slučaju. A znate šta, mnogi filozofi su verovali od Spinoze do raznih drugih, ne znam zašto ne bih ja, ali interesantno je porediti princip slučajnosti i verovanja, odnosno vere u Boga, na primjer, religije. To je interesantno, zato što ako slučate jedne i slučate druge naučnike i teologe, na primjer, iz različitih religija, vi ćete dobiti potpuno suprotno mišljenje i to je ono što je meni interesantno. Ja zapravo, kao što sam već rekao, ne dajem odgovore, nego postavljam pitanja, a na gledaocu da da te odgovore, da onako kako mu se učini i logično. Evo, ja sam morala da vas pitam, čisto me interesuje, kako vam se čini, kako je ispalo? Pa rad je, evo, pozivam sve gledalce da dođu da ga vide. On je vrlo impozantan i ovako prilično impresivno delo u prostoru. Znači, to je jedan rad iz mnogo, mnogo segmenata, ali je opet sačuvana jednostavnost i nekako lepota estetika samog prostora. Kako niste katalog poneli da pogledam? Katalog još nije gotov. Ne, zato što je trebalo u njega ubaciti fotografije koje su napravljene juče i danas. I onda je bolje lepo ga pripremiti i da to bude spremno za koji dan. Dobro, nismo kazali u koliko sati otvaranje večera? Otvaranje u 7 sati uveče. U 19 sati, Balibegova džamija ili Salon 77, bit ćete i vi tu. Tako, moći će, ja nekako volim kad odem na izložbu da gnjavim ljude. Moći će da vas pitaju ljudi i da daju odgovor na pitanje da li veruju u slučajnost ili da. Moći će. Moći će, naravno. Ja sam tu da odgovorim. I to je što je dobro. Uvek je dobro taj kontakt. I meni je dobar kontakt sa publikom. Zato što čujem neke razmišljenja koje su mi interesantne i koje mi posle opet daju inspiraciju za, jel da? Da. Neki, tako kažem, šlagvord za dalje razmišljenje. Ali, kao što sam rekao, ova forma se razvija u vremenu i onda to možda da inicira me da nastavim u nekom pravcu narednom. I ja sad moram da vas pitam, zadihani ste došli kod mene, pravo sa medijane, je li tako? Da. Niste je vidjeli do sada, prvi put ste je vidjeli, umetnik ste, onako možete da procenite mnogo bolje od svih nas, kako to sve izgleda, kakvi su vaši utisci? To deluje bukvalno magično meni kada dođem. Prvo što ste u jednom ogromnom prostoru gde ima jako malo, nažalost, posetilaca, ali opet to je dobro zato što ste u tom na tom mestu imate sve mogućnosti da ga dobro sagledate, da razumete i uz ta stručna objašnjenja
je zaista impresivno obići jedno takvo mesto. Da se vidi šta posjedujemo i koliko je to neverovatno imati kao zemlja. Tako i kao je. Grad, jel da kao grad Niš? I kao zemlja, mislim, da. To je nekako naše zajedničko, čini mi se. Idete za Novi Sad, ili tako, tamo ste profesor? Da, ja predam na doktorskim studijama na Akademiji umetnosti. Ovo mi je treća generacija i predam u stvari predmet koji se zove tehnike i metode savremenog umetničkog stvaralaštva, dakle ono što se događa danas. To je to što mlade studente najviše zanima. I onda je na meni da im prenesem bukvalno ono što vidim na nekoj izložbi, na bijenalu i tako dalje. Ja to sve odmah, malta na istog, u istoj nedelji uvrstim u predavanja i držim ih u toku oko stvari koje oni ponekad ne mogu da vide. Zato što možda ne mogu da putuju ili slušaju preko sa velikim zakašnjenjem, a ovde su na izvoru informacije. Aha, to je jako lepo. I sve to radite iz Pariza. U Parizu živite, kazali ste mi, od 80. Otišao sam u Pariz od 88. Aha. Ja sam u stvari završio Akademiju umetnosti u Novom Sadu i onda sam želeo da odem u atelje Vladimira Veličkovića na Bozaru. Tamo sam proveo nešto manje od 2 godine. I zatim sam bio primljen na jedan institut čiji je direktor bio direktor Bobura, direktor centra Pompidou, Pontus Hulten i Daniel Buren, koji je jedan od najvećih, najpoznatijih svetskih umetnika. I to su zapravo bili okrugli stolovi, teorijski rad, gde smo mi 20 mladih umetnika iz celog sveta koji smo bili odabrani, imali mogućnost da pozovemo u goste različite stvaraoce, naučnike, stručnjake iz najveće svetske, iz različitih oblasti, sociologe, bio je, na primjer, Pierre Bourdieu, sociolog, ili, na primjer, David Klacman, koji je bio u timu koji je otkrio virus SIDA, ili Renzo Piano, arhitekta koji je napravio Bobur, i mnogi, mnogi umetnici, istoričari, kritičari, i kada vi u tom okruženju kao mlad čovek prikazujete svoj rad, prinuđeni ste da ga negde odbranite, da argumentujete, ali kada imate takve sagovornike, vi se u stvari kalite i steknete jednu fantastičnu osnovu za dalje. Ali ostali ste tamo, ali inspirativan Pariz za umetnike? Pariz... Nekako umetnici vole Pariz, čini mi se. Da, vole ga. Pariz je, mada se to sad kao dovodi u pitanje, ali Pariz je bio i ostaje neka ploča oko koje se sve okreće. Nije jedini centar. Možda je malo manje značajan nego što je bio. Sad imate i, ne znam, imate Berlin, New York, London, sve su to fantastične mesta. Ali u Pariz dolazi sve što je interesantno i kad tad ga vidite i negde ste stalno na izvoru informacija. I drugo, otvaraju vam se vrata u kojima samo sanjate da se otvore. Dobro, 19 sati, Balibegova džamija, da podsjetimo još jednom, do 26. juna je izložba, je li tako, ovde kod nas u Nišu i posle? Posle sledeći projekat ispiti na Akademiji umetnosti. Sledeće što treba odmah da predam, to je za Južnu Koreju, imam neki poziv, to će biti 26. septembra, sad ima tu između još stvari, ne mogu da se setim, toliko sam u ovome projektu, da ne mogu da vidim dalje, i tako ima, stalno se nešto dešava. Mnogo vam hvala što ste danas bili moj gost. Ja želim onako da što više Nišlija vidi izložbu i da uživa u njoj. I vama želim uspešno otvaranje večeras, pa da se vidimo sledeći put kad budete u Nišu. Hvala najlepše. Hvala što ste danas bili moj gost. Igor Antić, umetnik, večeras izložba, ne zaboravite, Balibegova džamija ili Salon 77. Muziku slušamo u nastavku.